Sen. Kaže, smanjite malo dok pričam sa vama. Ja se nadam da se čujemo dobro, tako da, eto. Devojčica mi se ne javlja. Ok, ne javlja se devojčica, idemo dalje. Kako se sad to... Aha. Šaljite mi zahtjeve, kako se to uopšte gleda? Kako se to sad gleda? Može neko da mi objasni ili... Aha, prikaži zahtjev. Evo ga ponovo šaljem. Nekog zove. Kolika mi je kosa? Imam trip da imam ogromnu kosu. Mnogo mi se sviđa frizura. Možda nemam ovako prirodno. Opet me neko odbio poziv. Dobro. Aha, evo ga ovdje. Evo opet nekog zovem. Ljudi, nemojte šaljite ove zahtjeve ako nećete, neko neće da to se javite. Ja kad sam smorena. Ćao. Ćao, kako si? Ćao, kako si? Dobro sam. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Melisa. O, kako ti je lepo. O, kako ti je lepo. Hvala. Odakle si? Odakle si? Iz Leskovca. O, iz Leskovca. O, iz Leskovca. Jeste. Super. Može skinuti. Super, može naravno. Može naravno. Ajde. Hvala. Ništa, ništa. Želju. Želju. Vidimo se. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. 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 Super. Super. Da. Ok. Prva djevojčica je bila Melisa, preslatka, ima prelepu kosu. I eto, to je to. Iz Leskovca. Tako da, eto, ubacujem dalje. Inače, ljudi, slobodno, kada se uključite u live, možemo da pokrenemo neku temu, da pričamo o nečemu i tako dalje. Tako da, eto, možete pitati šta god. I da znate, ja ne biram, nego, pošto ja se baš i ne razumem toliko u live-ove, samo kliknem ovo prikaže zahtjev i tu mi nekoga doda. Samo sekundu. Dalje. Ćao! Kako ti? Dobro. Ti? Odlično. Možemo da te vidimo, pošto si u mraku ili ne znam, ili ti je kamera možda. Oprala sam kosu, pa sam malo čudno. A, dobro, dobro, dobro. Onda nema problema. Pretpostavljam oprem kosu, mrzim kad mi zvoni poštar, na primjer, na vrate i onda moram da izađem. Da. Kako si ti? Kako se zoveš? Nikolina. Nikolina, Nikolina, odakle si? Šabac. O, lepo, lepo. Koliko to od Beograda beše? Joj, ne znam. Ne znaš. Dobro, nema veze. A reci mi, koji ti je moj omiljeni video? Ili me pratiš ovako na YouTube-u? Da, pratim te. Dobro, koji ti je moj omiljeni video? Pa, kad... Onako, sa Jessie. Sa Jessie? Jessie, jedno je spava tamo. Uskoro će, tačnije ne uskoro, sutra u 7 će izaći jedan klip sa Vukijem koji svi obožavate, snimala sam ga do skoro sa Jessie, ali Jessie ima 3 dela, prvo da posljedioš i koji. Da. Tako da, eto. Jel imaš neku možda muzičku želju ili nešto što želiš da kažeš u live-u? Pa nema. Nemaš, dobro, ništa, onda tako smo se čule. Hvala. Vidimo se, ćao. Ljudi, ja ne znam, nikako se ulazi u live, nikako se izlazi iz live-a. Evo, devojčica je sama izašla. Klik ćem dalje. Odmah. Evo, zovem. Tako da znate, meni piše onako pošalji zahtjev, ja samo to kliknem i zovem. Tako da znate, da ne biram koga ću da... Ćao! A dobro, da ti ne znamo baš.
A što je nešto ste govorili da bi trebalo da je ono nešto nešto ne bi ima ja. Sada plač. Kako? Ja nju ništa nisam čula. Dobro, ali hvala ti svakako što me pratiš. Zovem dalje. Ja, slušajte pesmu. Poslije vreme sam ovu pesmu slušao. LA. Ćao! Kako si? Čekaj da smanjim muziku, možda ćemo se bolje čuti. Kako si? Jel me čuješ? Da. Da, kako si? Dobro. Ti? Dobro. Kako se zoveš? Katarina. Prezad, Katarina, odakle si? Iz Beograda. Iz Beograda, stvarno. Komšija moj. Da. O, i šta sam tjela da ti kažem. Da li me pratiš možda na YouTube-u? Imaš neki možda omiljeni video? Da. Ovaj baš posljednji sa Leom. A, prezlatko, koja li ti puno. A pratiš TikTok možda? Da, na TikTok. I na TikToku me pratiš, ali imaš možda omiljeni neki TikTok? Po, ne znam, sve ih volim. Sve ih voliš. Pa hvala ti puno, prezlatka si. Hvala što si se uključila u live. Ali imaš možda nešto da kažeš? Gledalcima ili meni ili šta god imaš neko pitanje? Ne. Ja, ne imam neko pitanje, ali... Htio sam zapisati da li možda me zapratiš, što sam idala. Mogu da ti lajkujem sliku? Može to? Može. Ajde, ja ću ti lajkovati sliku. Ajde, vidimo se. Ćao. Ljudi, ja ne znam, nikako se ulazi u live, nikako se izlazi iz live-a. Da, evo sad mi je zabugovalo sve. Ok, dobro. Ja ne znam kako se ovo radi. Aha, možda ovako. Evo ga. Evo ga. Sad sam shvatila kako se, kažem, izbacuju ljudi. Inače, ne znam za vas, pišite mi, ali meni do malo pre nije radio YouTube. Oj, tako da. Na, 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 na. Stani, da vidim. Ajde. Čekamo da se neko javi. Na, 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 na. Ne javlja se niko, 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 niko sad. Ja kad freestylujem, ali freestylujem ne repom. Već, aha, okej, ne javlja se niko, dobro. Čekam nekoga. Ne kapiram kako se ovo radi. Dobro. Ajde, ovako ćemo. Ljudi, na oči ne vidim, bukvalno. A to mi je frizura, stvarno. Ja kad samo sebe pohvalim. Čekam da se ne... O, čao, kako si? Super, ti? Jo, preslatka si, super sam ja. Kako se zove? Teja. Teja, Teja ti je ime ili Teodora? Teja ime. Teja, prelepo! Hvala. Teko, kad, ja sam, na primjer, kad me god neko pita, jao, kako imaš li možda u mislim kako bi ti se zvalo dete? Ja kažem, Nina, kaže, pa dobro, Nikolina, ali da ti nadimak bude Nina. Ja kažem, ne, Nina, to mi je najljepše. Tako i ti, verovatno. Odakle si? Iz Srbije. Iz Srbije?
lepo. Da. A koji grad? Paraćin. A, stvarno, imam drugaricu iz Paraćina. Da. Možda se znate. Šta sam htjela da te pitam? Pratiš li možda mene na YouTube? Da. Da, koji ti je omiljeni video? Pa, volim sve. Voliš sve, ali imaš neki omiljeni, možda neka omiljena pesma. Pa, pesma čokolada. Stvarno, hvala ti puno. A imaš li TikTok možda? Da. Da. Imaš li možda oko neko pitanje za mene ili za naše gledalce? Ja može skrenuti. Može, naravno. Hvala puno. Ništa, vidimo se. Vidimo se, ćao. Vidimo ovako. Jo, ljudi, ja sam se uplašila. Iza mene je krenula što došu ušte i ono pada mi ovaj kajš. Ljudi, kada uđete u live, please, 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 pitajte neka pitanja, tako nešto, tipa kao neki Q&A, da ne bude da samo pitamo dakle, kako, šta, kako. Molim vas, pitajte neka pitanja kada uđete u live, please. Evo, upravo zovem nekoga, da znate. Kada se glupiram ispred kamere, to znači da nekog zovem. Da se razumemo. Oglica je mnogo čudna, ali ja pravo obožavam. Tipa, uvek mi se okrene na tu gde nemam kristale ili se okrene tu gde leptiriće nema. Omogu, čao. Ana, znaš koliko mi bila žena tu pa... Ne mogu da vjerujem, plakaću. Joj, da mogu da vjerujem. Pročitala sam da imaš pismeni. Sutra. Ništa. Pročitala sam, kažem, da imaš pismeni sutra. Može, naravno. Ajde. Može screen. Omogu, hvala ti puno, obožavam te. Hvala ti do neba. Znači, ja sam ti, tvoj veliki idol, ali samo da kažem da te volim puno na svijetu i da imaš veliku podršku od mene i od svih tvojih fanpage-eva i da samo ću ti kažem da samo tako nastaviš i da pratiš svoje srce i hvala ti puno što sam naučila da nikad ne odustajem. Hvala ti puno. Žila sam se, hvala ti puno što me pratiš i hvala ti puno. Ovoga, neko pitanje za mene, ovako nešto te zanima. Pa da, mislila sam ono, da li su, mislim, oni duksevi tvoji, ako ih još prodaješ, mislim, za Crnu Goru, pošto ja živim u Crnoj Gori. Ja, blago tebi ti sad imaš. Šta sam, da, za što se tiče dukseva, jako radim na tome, vrlo, vrlo uskoro izlaze majice, izlaze mikrofoni, izlaze slušalice, trenutno imaš na sajtu maske, ali dukseti, jako radim na tome, izgleda da nijedna firma nema sam ranije imala, ona se firma zatvorila, tako da dukseve ćemo vidjeti, ali sve ostalo će biti na sajtu, tako da znaš. U redu, hvala, i još nešto da kažem, a to je da ćeš možda nekada da dolaziš u Crnoj Gori, na primjer. Ej, vidi, ja svako leto letujem u Crnoj Gori, ne znam li to znaš? Tako da, ali ako prođe ova korona, neko se budu... Evo me stiče. Dobro, a kako su tvoji ljubimci, Jess i oni? Vidi, Jess i se kumirala tamo, Vuk, ja sam cijelo dan carala sa sobom, tako da verujem. Dobro, da. A kako je Vuki? Vuk je komiran. On toliko sad spava, inače kupila sam mu ovo, pošto je plamen. Da.
A, preslatko. Znači, ja ono, kad si dobila Vuki, ja sam bukvalno plakala. Ja sam ono, tvoja želja ono, baš bila duga da ti dobiješ husky i konačno si ga dobila, zato što si vjerovala u to. I hvala ti puno što smo bacili live, još jedan kaže da imaš veliku podršku u nas i da ćeš je uvijek imati, samo nas i tako da ideš, prati svoje srce i što ti kaže hvala ti puno. Sjutra mi je pismen i ne mogu da vjerujem, znači... Dobiti jednu jako dobru ocenu, ovaj... Ja se nadam. Nešto... A jo, da, još samo ovo, ja sam napravo isto jednu fan stranicu o tebi, ali pošto nisam baš aktivna zbog škole, sad ne znam da možeš barem jednu objavu da mi lajkuješ, neko mi čuno te pitam to. Naravno. Posle, pa da vidi, ne radi mi inbox, samo da zapamtim, da screenshotujem kako se ti zoveš pa ću te lajkovati. E, dobro, hvala ti puno i ne želim više da duljim. Hvala ti puno na svemu. Hvala ti. Ljubim te puno i vidimo se. Eto. Ćao. Evo ga. Devojčica je toliko preslatka, ljudi. Znači, ona meni priča, a ja ono ježim se i suze pokušavam da, ono, znači, ja ne mogu. Od kad sam ja postala ovako emotivna, može li neko da mi to objasni? Dobro, nećemo o tome. Samo sekundu da vidim kako ja to mogu ubaciti. Hoćemo li sad možda neku fan stranicu? Sad, ljudi koji mi se prvo prikazuju, pa ću ući negde, začuvam reči. Ljudi, klik ćem, evo, bukvalno, čekaj. Evo. Ja sam bukvalno zatvorenih očiju, da znate, da ne bude posta, ja ne kopiram, tako da, eto. Zovem. Čekaj, da pustim kod drugu muziku. Zovem mi se da ovo što se ne uključi u live, a da je ovdje čačkam nešto. E, ovdje mi... Sada je Seven Rings. Ne javlja mi se neko. Okej, idemo dalje. Zovem još nekog, da znate. I'm a city, I'm a shit. Ne mogu da radim. Samo čas. Ovako. Ne mogu da se prikažem. Što? Evo si. Ćao. Ćao. Kako si? Ja sam odbog. Najčemo ste. Kako se zoveš? Jana. Jana? Koliko imaš godina? 13. Deluješ starije, mnogo si lepa. Hvala. Ej, šta sam htjela da te pitam? Ti imaš fan stranicu o meni. Da. Kako ti to ide? Šta? Kako ti to ide, kažem? Pa, super. Imala sam prvu fan stranicu jedno dve godine i onda sam bila ugašena. Da. I onda posle sam opet napravila i onda sam mu zapratila. I hvala ti na tome. Hvala, ništa, uvek. Pa ja mnogo volim kad vi mene podržavate i zaista je to nešto prelepo. Šta sam dala? Imaš neko možda pitanje za mene? Dala sam nešto malo preda pitanje, da sam zaboravila. Sjeti se ti slobno, ja čekam. Pratiš li Arijanu? Ovako, pošto si ti gledala vampirske dnevnike i znam da si pričala jednom videu o tome, ko ti je bio omiljeni lik? Damon. Da, bih ti na mani.
pa vidi, ja kad sam bila mala, ja se sećam, ja mislim da sam pričala to u nekom videu, mnogo sam sramota što ću ovo da kažem, ali ja sam bila prezaljubljena u Damona, prezaljubljena. I ovaj, a ona je tad, tad su svi navijali za Stefana i Jelenu, a ja sam bukvalno ono, bila iz fazona samo Damon. Ja sam u početku više bila onako Stefan i Jelena, pošto su bili baš slatke zajedno, ali pa se Damon, pa sam, on je ovog bio najlepši. Pa. I isto imam situacije kao i ti, ono, blam situacije da sam ljubila ja s tog fazona. To sam tjela kažem, on te rekao, dobro, Ana, suzdrži se, ne ovo da kažeš. Strava, baš mi je tako što si ušla u live. Imaš li ne možda neku muzičku želju, pošto ja vratim ovde ove pesme i nikad ne znam šta da pustim. Uf, teško. Sad ne znam da izgovaram lepo, ali od Ariane je pesma. 34 plus 35, volim tu pesmu. 34, evo ga. Ne znam da li znaš, ja imam ovde ovaj... Evo ga. Vidiš? Mm-hmm. To je ta pesma. Sigurno si gledala video, pa znaš ili? Da. Evo, sam. Pesma, hvala ti puno, Jana, što si bila u live-u. Idem dalje, pa svakako se mi nastavljamo da se družimo, pošto držiš fanpage. Važi. Može samo screen. Može. A, sad opatim telefon. Ajde. E, hvala ti. I šta, vidimo te. Ćao. Ćao. Evo ga. Uf, to je to, ljudi. Što mi se odesi šao s live-om? Šalim se. Zašto mi je zabog ovo sad live? Zato što je Jana izašla u isto vreme kad sam i ja izbalansila. Evo ga. Vratio mi se live. 35. Ćao Majda, gde si Majda? Čekaj. Idemo da dodajemo još nekoga. Uf, ljudi, vi ne svojete koliko sam ispala. I don't wanna keep you up. Sorry, to moram, gde su zahtevi, jel? Bravo, ono su li ovdje ulici, a ne? A zašto ne mogu da vidim kao ko je meni poslao zahtev? Ljudi, ali mogu da vidim kao ko je meni poslao zahtev pa da kao šalutam? Ili ne? Nerviram se sad trenutno. Zovem nekoga. Zovem nekoga. Ćao! Kako si? Ćao. Super. Kako se zoveš, odakle si? Ja. Ja sam Milan. Odakle si? Vrnjačko Banje. Ja bila tamo, ne znam da li znaš. Znam. Jesmo se mi možda sreli tamo ili ne? Jo, malo ti baguje. Čekamo da mu odbaguje kamera. Dobro. Tamo dok je promenim pesmu, da vidimo šta mu je sa netom. Dobro, još se dobro nije proradila. Da, vidim komentar, pišu kao, ja sam Milan. Neću nešto. Ajde, pustit ću random, pa nek se šalta. A ne, baš mi je krivo što smo... A ne, Milan nije izašao, baš mi je interesantan. Ne pitao ga koje godište. Odvratno sam. Čekaj. I love it when you call me señorita. Mi se raspala, ne mogu ove visoke tonove. Znači, padamo nesvest.
Miami. Nema da će Milan ponovno da se javi. Neće. Dobro. Ajde, idemo dalje onda. Idemo dalje. I am not out of innocent to kill sunray. Ajde, zove. I feel like odbio neko. Pa što si odbio kad pišeš ja? I wish I could pretend I did need you. A što mi znači sad u komentarima i znači ću iz lajima? Koliko sam ti zezir, znači nikad to neću ponoviti. Ok. Nema mi neko. Hotel. Dobro. Ali ja ne znam kako da, kako... Znači što me nervira, što ja ne mogu da uđem u to? It's been a long time coming, don't let me fall. I ovaj brzi deo, uvijek promrmljam, Bog zna šta sam ja rekla. Zovem nekoj inače. Ćao! Bravo! Kako si? Dobro. Super, odakle si, kako se zoveš? Iz Leskovac, Bogdan. Super. Koji si godište? 2001. Ti je stariji od mene. Da. A, top, top. Imaš li možda neko pitanje za mene, za naše gledalce? Ne. Ne imaš ništa, mi pratiš te super. Ne. Zabavljamo. A pratiš te? Gledam, platim. A, ti možda? A? A ti dok možda? Budiš gubi. Ne čujem. Kažem TikTok možda. Ne. Ja nemam ni TikTok. A nemaš? Pa dobro. Pa dobro. Šta? Lagano. Znaš za tu foru? Da. Da. Super. Ništa, drago mi što smo se čuli onda. Da. Vidimo se. Ćao. Vidimo se. Ćao. Čekaj. Evo ga. Ja bih voljela, ja volim da tako ostanem, da vidim šta će ljudi da kažu za mene, a ono, ja ostajem na slušalice, znam da i vi to radite. Da. Samo sekundu. Aha. Stani. O, boli me oko, brate. Ja obožavam, znači, moje fore. A realno su mi cool fore, priznajte. Evo ga. Ubacujem nekoga. Zašto bi ove tužne pesme mi se pojavljaju? Ubacujem. Dajte neku pesmu. Inače, zovem nekoga. Moj Bože. Ćao! Čekaj samo malo, ja ne verujem. Evo, evo, čekamo, čekamo. Kako si? Dobro, ti? Evo, super. Kako se zoveš, odakle si? Anđela. A, odakle? Može skrin, mogu brzo da idem. Jesi skrinovala? Ja sam, hvala ti previše. Nije, to sam napisala da si zvukala da ubaciti u live, pa ja rekao da tu ubacim, da vidiš da ima nade uvek. Joj, hvala ti previše. Imaš li možda neko pitanje za mene? Ne znam, samo imam da ti kažem da te obožavam i da si prelepa. Hvala ti puno, jel me pratiš možda na YouTube? Da, pratim te. A, zdravo, zdravo.